petak je dan, kažu, kad čekate hleb. Baš tako. I onda... Nemamo snabdevanje i ovaj doterovi iz Pisijanski put. Svi, kaže, si laze ovamo za, da, za hleb. Pa nije valjda da vas toliko ima samo. Pa ima nas ukupno oko 36 čoveka. U selu? Da. Ma nema došlo do kraja. A? Došlo do kraja. Nije došlo do kraja. Da snimiš. Kako ste? Došli smo od vas da pitamo kako ste. A mi, pa odlično. A? Evo ovako, lepo. Obrazi crveni, ne smo preveli kako građanje. Kao građanje? Da. Dobro. Babo, a vi kako ste? Dobro smo i mi. A? Dobro smo. Kako u Prisjan? Pa, čist vazduh, primili smo 3 vakcine, 4. Za, ne znam, grip. I lekove si imamo, koji si upotrebljavamo stalno i to je. Ima li narod ovamo? Pa imamo. O, gde si? Drago živa. Čumo se ti ja. A, čuo smo. Da. Oni se greju tamo. Pa klanemo ovim malo. A, pa dobro ti je zgrada. Pa dobro, ta je još nova, inače ovdje padoše gore doma, a? Škola da padoše. Boga mi. Ajde da uvedim me, da vidim ajde. Kako je kod tebe. Ajde, kancelariju, ajde, ajde. Ja čekam preko ću vratiti, evo ja. Dobro. E, pa ja tu se zapričam. Dobar dan u kuću. O, gledaj svi unutra. Bravo. Dobar dan. Gospođo, dobar dan. Dobar dan. Kako ste? Dobro. Jeste dobro? Jeste. Kako u Prisjance živi? Kako mora. Kako mora? E, a kako to mora? Kad nemamo prodavnice, nemamo doktori, nemamo autobus, mora da živimo. Kaže, petak vam je važan dan. Jeste. I onda se svi vidite. Prodavnica dođe. Jeste, imamo prodavnicu napolje i svi se tu sakupimo. I šta on dođe, parkira? Parkira i prodaje nam hleb, namirnice, kome treba. Sve? To neka sigurno piljara iz Pirota. Jeste. Direktno ću da vas pitam. Ja sam došao, pravim reportažu, pričao o zabačenim selima. Izvinite što sam rekao, da ste vidjeli zabačeni. Pa jesmo i zabačeni kad niko ne dolazi, niko ništa nas ne pita. A... Imamo li autobusi, doktori 2 godine ne dolaze. Autobusi? Ne, da, doktori 2 godine ne dolaze. Dobro. Autobus nemamo, idemo sa taksi, stari ljudi, bolesni, plaćaju taksi da idu kod lekara. A sad stari ljudi su oslobođeni da plaćaju karte. Autobuske. Pa nema autobuske, kako da plaću, taksi plaću. Sad ću radno prozovem kmeta za to. Evo ti kmet. Evo šta me interesuje. Projekat koji radim, reportaža, zove se Napred u prošlost. Ima li šanse da Prisjan bude kao nekad? Ne. Da ima ovce, da ima stoku, da ima decu, da ima... Pa nema mladi, sve su stari, nema ko da čuva. A gde su mladi Prisjanci? Pa u Pirot. Vaši gde su? Ja ne. Nemate niko. A dolaze li mladi ovam? Subotom, nedeljom. Za vikend i za... Za slavu. Za slavu. Ranije bilo za 29. novembar i za 1. maj. Sada nema. Subotom, nedeljom, vikend, kad je onda dolaze, malo više onaka, nema niko. A ima li neko da hoće da se vrati pa da stegne kuću, da... Da, to je. Kuća bi težu. Čekaj, ti si mnogo pesimista. Stigne li? Dobro, obnavljaju kuće. Ima li neko da se vraća? Evo, vi ste mladi. Baš, ja sam se vratila. Ja sam tu rođena i kad sam otišla u penziju, vratila sam se u penziju. A ti si s nekim nešto radiš? Čuvaš li nešto? A ne, životinje do prošle godine sam čuvala, sad ne. Pa jako mi je teško za ovaj prevoz. A nemam nikakve, imam njive do duše, ali je nemoguće to da se sad radi, zato što je preskupo, obrada zemlje i tako dalje. Sve nekog treba da zoveš, pa da on dosta. A na iskulu nekome daš? Pa ne, to je nemoguće u Prisjanski jatar.
Znači, ti si primer, vratila si se. Vratila sam se i poteže malo kuću, nešto zidam, nešto prepravljam, nešto mrsim, ali onako ništa poljoprivredu i stara sam već. Gradinu, za neke... imaš gradinu? U gradinu imam. Vi ste mlad čovjek? Da. Dao Bog? Ja, da. Jel živite ovde? A da. Pa oni su najmlađi, evo, to su najmlađi u Prisijanu. Pa onda na, gospođa Milica i ja... Polet, propala, firma... Vi ste najmlađi... Oni su najmlađi. Prisijanu, brata. Neko mlađi, ali... Deo sam u Polet, Polet propao, vratio sam se u selo. Sada idem... Pa od čega sad živite, šta radite? Pa... Idem kao po drva, dnevnica, to... Stoka? Stoka, ne. To se više ne isplati. Prvo, što ima njive, ako se nešto poore, to svinje ili divljač, sve to uništi i ne može ni žito, ne može ništa, ni kukuruz, ništa, to sve propada. Možemo li u prošlost da vratimo Prisijan, da bude kao nekad? Pa ne bi moglo. Ne znam ko je moglo, nekad je možda moglo, šta bi trebalo nema, narod, nema ništa. Da, šta bi trebalo se desiti da bi moglo se vratiti? Pa, trebalo bi, kad bi moglo da se vrati autobus, kad bi moglo da se vrati prodavnice, znači nema autobus, nema prodavnica, sve ako se nešto radi, jer se taksijem. Ima mnogo mladih u gradu, ima i Prisijanaca sigurno koji ne rade. A što se ne bi oni vratili ako imaju zemlju ovde da rade i da čuvaju stoku? Mnogo lako da se vrati, ali te njive koje su ostale, to sve zapušteno, to je sve uraslo u travu. I najprosto, ajde, neko može da radi, znači... Papriku, paradajz, bilo ko, to već rade ljudi, a drugo ništa. Znači ni kukuruz nije, ako nasadiš kukuruz, divljač, nasadiš pšenicu, divljač, krompir... Ajde, ona gospođa pa se vratila, ima li primer ili da li bi se neko mlađi vratio? Subotom dolaze ljudi. Mi smo se vratili iz Pirota, pa živimo ovdje u Prisijanu, 12 godine, 13. Aha, dobro, i? Pa i kad treba da primi penziju, idemo u Pirot s taksi, kupimo šta nam treba i vratimo se tu. Taksi 1400. 1400 dinara plaćaš taksi, ideš da se vratiš, kupiš šta ti treba i to je to. Manje više zavisi. I ne verujem da će neko... Resniče, šta je sa autobusom? Pa ne znam, nema. Kažemo li deko koriju? Jeste imali autobus? Da, nema, dobro. Znaš šta, oni kažu, ovo, ne, kao linija ne funkcioniše, nemaju računa. Nije rentabilno. Privatnici voze i kaj nemaju. Premda su dobijali, ja znam od opštine su dobijali ovo. Ovo smo isplatili za autobus. Besplatno. Tada je prestao. Mi ga izvozimo tome i na sunce nije jedno. Kakav se ubav bio. Ovo što se tiče da se vrati. Dobro, evo, gospođa pita. Lekar, evo, pravda. Pa lekar sad zbog ove korone predolazio. Jedan put nedeljno. A sad ko korona je dve godine. Ne dolaze uopšte. Samo dolaziš jer su vakcinirani. Koliko je nekad u Prisijan bilo ljudi? Ovde, ja sam bio ranije tu, pa sam posle sata, evo, 6-7 godina ko sam se vratio. A bez toga bio sam dve godine predsednik komore. Tu je imala omladina, đaci, škola, do 7. razreda je bio škola. Dom je gore bio, sala, malo sve, i prodavnice, i sve što je trebalo. Pa je dole škola isto. Sad se sve to narušilo. Stoka koliko je bilo? Bilo stoka dosta? Ovde je bilo ovčari i uvezašte nove čudo. Mi ovo vreme iz teme medita pa su ako je dobro vreme. Nemaš čime da se hrane. Selo je malo se kosilo u opštini u selskom. Šta se čuvalo ranije od stoke? Ovce i goveda, ovce i krave. I malo je nevje preko 30, ono, ovce imalo to vreme, znači to je nevje posle
13.000? Ne, 3.000. Može, 3.000. Imalo je kako čak imalo je 7.000 završni, tu je bilo, posle 8.000 smo išli pirotehniku. Ne, pitam za stoku koliko je bilo. A stoka, pa nema domaćinstva u kojoj imamo 3-4 krave. A mi smo ovdje imali oko 200 stanovnika, 200 kući, a stanovnika preko možda 1.100 stanovnika. A sad? Ma sad ima 35-6 čovjeka. Pa šta se čuva sad? Pa sad nema, tu ima jedan, on čuva krave, dve, drugi niko ne čuva. On ima nekoliko ovce i taj ima isto, ne, oko 20 ovce. I koze možda ima nekog destina. Pa dobro, osim te penzije, od čega živite? Pa sve penzioneri većino. Ima nije samo 9 koji su penzioneri. Koji su još u mladini. Na pijac nosite li? Pa nema ko nosi. Pa ne može, treba nešto da se proizvede pa da se nosi. Da. A pošto ništa ne proizvedemo, kako može nositi? Znači samo za sebe. No, pa priku najprosto. Znači, ja imam sve što imaju na pijac. Znači, ja imam i više proizvedeno. Ali džabe kad ja moram da platim taj taksi i kad ja to što treba da zaradim, ja ga dam na taksi. Meni se to uopće ne isplati, što će da vučem ono korpene. Pa dobro, tu pašelo možda prodaš. Lepo, svako ima svoje vule. Sadi, Zoki sadi, Mirko isto, Mimica, svi sade svoje bašte za sebe. Samo za sebe. Osim prevoza, šta je ovdje problem naš? Doktor, prevoz? Pa sad, mislim da je prevoz broj jedan. I prodavac. Ali samo prevoz. Prevoz, prodavnica. Prodavnica. Koliko sad ima, sad za izbore, koliko će, a isto, ih usta stavlja. Ima iz bira koji dolaze tu glasi. Koliko imate na birački spisak? Koliko prosite od 100? 99 imaš. Oko 100 tinova ima. Jer ima dosta koji se vode tu, a žive u bira. Ima li neko dete da se rodilo skoro? Ne. A? Treba da ima mladi da bi bilo djeca. Pa ima li neki mladi bračni par? Nema. Tu se ona... Jednostavno, nema. Sve se to odselilo dolu u Prisijansko naselje, u Rogoz, i dole su svi Prisijanci, tamo Čanjece, Sinoglavci. Pa ja napravim reportažu u Prisijansko naselje. Pa ti bolje dola nešto napravili, nema valjno u Prisijans. Od početak, prvo se ukinulo autobus. Dobro. Kad su ukinuli autobus, svi idu gradu, pa su ukinulo školu. Kad su ukine škola, ljudi moraju da se selak, nema autobus, nema škola. To je bilo mnogo davno. A do kad je bilo škola? Kad su bili mlađi ljudi. Nije. Pre mnogo godina. Znači, kad se ukine autobus, ukine se škola, svi ljudi se sele u Pirot. Tu više ne dođe. To se posle otvorilo. A od kad ne radi škola? Onda su se ukinuli prodavnice. Škola ne radi. Škola od kad ne radi? Zadnji put su bila četiri deteta. Od dva bračna para su bila po dvoje dece. E sad su oni išli do četvrti razred tu i bila je učiteljica svaki dan i tu je živela žena. Ona je u stvari Prisijanka Slađana. E posle do četvrti razred je to bilo. Onda su ljudi morali da dole traže stan za tu decu i da idu u peti razred i tako dalje. U nas grada na ulazu, što je preparat, ali je zadruga, dom. Biblioteka, zadružni dom. Biblioteka, zadružni dom. I to je sve nikom... I sve je propalo. To je sve se odgradilo. Znači, biblioteka, dom, prodavnica, škola, mlekara, ambulanta, ne ambulanta, ne. Sve to se odradi. A preko sela se dovoli ništa, osim groba. Dobro, niste pomenuli put. A je pomenuli put, je relativno dobar za Prisijane. Relativno dobar, ima gore. Može da se, ima, može da put se... Put je za 2-3. Da, ali može da se zakrpi neka rupa i još više. Da, ovaj je to tamo preko Brno, dole. Ima po nekoj rupi. Kad dolaze ovaj?
A već kasni. Dečko dolazi, mnogo godine dečko dolazi, znači da nije on, to bi bilo strašno. Čovjek dolazi s gotovo nikakvu zaradu na totalnom minimum ili na nulu. Znači da nije on, strašno bi bilo. Hvala. Znači on dolazi, nikad nije i koliko godina dolazi, da li sneg, da li ladno, ladno, uvek je čovjek došao, nijedan dan nije omaši. Koja je to firma? Dobra i prodavnica na izlad, na Prišćanski put. Na Prišćanski put. Zadnja kuća u Prišćansko naselje, taj čovjek duši. Doteruje robu iz te prodavnice. Zadnja kuća u Prišćansko naselje, kad izlazimo iz kamere. Kao i u Prišćansko. 32. A ko je najstariji Prišćanac? Koliko ima godina? Sanda. Krešan, Krešan je najstariji u selu. Aha. Krešan je, ali on turi. On nije tu, on je trenutno u Pančevo taj. Imam 92 godine, sad je 93. Što će da počne 1. marta. Ali trenutno je, nije tu. A ima li kuće da su zatvorene? Propalo. Ima. Odmah će kuće zatvorene. Nema nas crveniti prozor, ne dolaze žetko. Ovo je kupio novosađanje ovu kuću i plac, tako ima Nikola. Ova je zapuštena odmah preko puta ove škole. Evo nema, tu niko ne dolazi. A gdje je škola? Evo ovo. A to je škola. Nema ništa pada. Sve da pada. Mora da radim, šta da radim kad mora? A može se uđe u školu? Vidi, vidi, od uzgori je više propadlo nego li odavde što vidiš i ovo je. Ali samo je prvo to odelenje kao u funkciji. Ajde, dođem. Škola. A šta je ovo? U baraku. A to je velika škola bila? Velika. Koliko ste imali tu učionice? Dve. A? To je bilo stanovi za učitelji, a ovo je bila gornja, a ovo donja učionica. Velika škola. Bila je velika, a dom je još mnogo veći i mnogo lepši. Čak je najveći dom u opštinu Pirot bio. To ima ogromnu salu sa binom. Ima mini sale, ima magacini, ima gde je bilo. Gde? Eno, gore. A ovu tamo? Gore dom. Dom? Dom kulture. I šta ima gore sve? Gore ima, mislim, velike prostorije napraveno. Biblioteka, poseban ulaz odavde, knjige. Magacini. Čudo. Pa sada nema ništa sada. I šta sad to tako stoji? Za raspad. Zatvoreno li, zaključeno? Zaključeno nešto ne znam, ali jednostavno nema ništa, nema. Pa to je bilo strašno, ja znam onaj tajlet kad je dolazio. A vamo zaključeno? Aha, ovdje vidjet ću još od uzgore. Evo, ovo vam je crkva. Crkva. A to ste izgleda sređivali? A je. A? Renovirana, da. Jel da? Hvala Bogu. A kada su renovirali? Pa ima je to... 18 godina. I lepo je unutra, čista je. Kad vam je slava? Ona nosi ime Sveti Đorđe. Sveti Đorđe. 16. novembar. Ali ovo gore, ovo šta je ta velika? Ovo to dom, pa to... Ovamo je mesta kancelarija, ja bila tu, je za svi za okrug bilo. Ona donja tri prozora naj. Aha. A onda je, desno je ulaz za biblioteku, gore je biblioteka, čitaonica, knjige, pošta. Inventar. Pošta bila li? Nije bila pošta. Biblioteku ste imali? Imali smo. Znaš kako? Ne, gledaj ovo kako je. E, to je mnogo tužno. To je mnogo tužno. S te strane je mnogo propalo. Mogu li ja da se probijem tu? A ovo pravo sve. Što i mir ja tu nalazim? Jednostavno, nije pravno da se mi to pa sve se spavim.
je strašno. E pa to je tužno. Evo, to je pravo stanje. To može padne, ovo će da gore, može da padne. Svašta može da gore. Ovo je prava slika. E, tu su stepenice, tu su ulazilo hodnik, dotle, gornja učionica, donja učionica. I to je do četvrtog razreda? Do, ne. Prepodne su išli i ovi veliki. Do osmi? Od peti do sedmi. Aha. A mi mali koji smo onda bili, aha, dobro. Do četvrti išli popodne. Tako da su bile dve smene, znači. Aha. Tu su živeli učitelji. Bora da, Aleksić. Da, ovo je šteta. Bilje mno... Pa sve je šteta u ovo što se zapušilo, ali sve je šteta. Hvala. Leti, kako je bilo, narod, zabava, veliku zgradu ste imali? Puno je, bilo je mnogo veliki korzo, odavde, krene se odavde, pa se ide čak gore do kraja doma. Korzo? Pa, korzo, pa puno ljudi, pa sve dvoje, po dvoje, dvoje, drugarice ili parovi koji su se zabavljali. Biblioteku ste imali? Imali smo i išlo se svako već u biblioteku, ko voli, nameštaj je bio onako. Šta mi pomenu pozorište? Pa dolazili su pozorište iz Pirota, ne mogu sad da se setim imena svih glumaca, koji su bili saprišijanci, ono, da izlezi da se vide, za šum, šum. I ovaj kaže, ama narode, učutite se ako ođete što da čujete. Čuje se vam? Čuje li se tu? Da, da. Radio S se čuje. Radio S. Čekaj tebe da pitam, mi se znamo dugo. Da, izvolite. Ti si u Pirotu bio dugo. Bio sam, ja sam bio odbornik. Da. 93. 97. Radikom. Srpsku radikom. Dobro. Doktora Vojislava Šešina. Da. Toma i Vučić. Zašta? Pa ništa, sad smo tu, idemo po drva, radimo. A gde si radio? Radio sam prvo u Pančevu, a posle u Tigar. U Tigar? Da. I kad si otišao u penziju? Nisam još u penziju. A? Nisi još? Napustio sam iz zdravstvenih razloga. Imao sam problemi s desnom kućnom krivom u vezu leka. Znači, u zdravstvenu penziju. A kaži mi tu šta imaš? Radiš? Pa sam sam. A radiš je nešto? Radimo, teramo drva i građevinu malo. Tako. Stoka? Ne, pa kako sam. Ne možda ću. Sam kad si za nigdje. Njavimo je tako. Pa može li ovamo da se pokrene život? Veoma teško. Hm? Veoma teško. Teška situacija. I ovi što su porodični, teško i oni prolaze. Pa ima li porodice srednjeg doba ovamo? Ili su mahom staračke sve? Mogu da ti kažem ovako da je loša situacija. Kako je raspoloženje ljudi? Da ti kažem ovako, da u celini nisu se zadovoljni. Ovi mali, sve su to poljoprivredne penzije, ima četiri ovi iz radnih odnosa, ali sve je to slabo. Mahom su stari ljudi, ima nas 7-8 mladi. I... A oni šta rade? Pa isto tako. Idu drva, evo, Slavčeve tu, Kaca, i... A šta ova kaže neki iz Novi Sad? A ovaj Nikola, on radi u Tigar, kupuje kuću zbog love, mislim idu u lov. A ne misli nešto da pokreće to da radi? Pa neće ništa, samo da malo da obnovi ovo i tako. On u radni odnos u Tigar. Aha. Nego oni žive u Novi Sad. Ima A ima dosta propale kuće. Pa Pa ima li da se prodaju kuće, ono, kuća na prodaju? Ha? Mo se kupi, da. On je ovo uzeo za 1500 evra. 1700, valjda. Sve ovo? Da. Ima se velika plenja, to sluši. Sad će da menja krov. Ima da pripremi borove. Mi će da radimo, mi kod Miljana radimo malo. Koji da... Miljan? Ovaj da ćemo što je kuriru uopšte. A? A, kod njega. A reka? Reka? Reka, vodata slaba, nema padavine. A vodu, kanalizacije? Vodu imamo gore, ima dva izvora ispod brda. Kanalizacije nema.
A vodu imamo. Kanalizacija? Kanalizacija nema. Septička jama? Septička jama ili u reku, vlatička cena. Ekologija? Strašno nešto. Sam otpad se baca u reku, flaše, kese. To već ne valje. Prisjanska rek, kako je zove? Prisjanska rek. Pa, Kamička ili Terezka, ono Terezka. I posle, i da, gde ide? U Rasnicu, pa u Bistricu dole na Kale. Aha. Rasnica, Barjačivlik, pa onda... Da. Dole. Petak je danas. Negde je posle 9. Ovo iza mene su ljudi koji čekaju petak da dođe kombi i da im doveze hleb i namirnice. Ovde je kancelarija mesne zajednice i tu se ljudi okupljaju petkom, čini mi se i ponedeljkom. Prošlo je već 9:30. Čoveka još nema. Ispričali smo priču o Prisjanu. Prave štete. Da li ćemo napred u prošlost? Teško je reći. Dok vi sada negde u nekoj lepoj atmosferi radite ili ste u kafiću ili ste negde na putu, i na kraju pameti vam nije da tamo negde u nekom selu koje se zove Prisjan ljudi čekaju hleb, da nemaju prevoz, da bi do grada, ako nemaju automobil, morali da plate 1500 dinara taksi i da žive čekajući sudnji dan. Mladi ljudi. Gledajte ovo obaveštenje. Prvi 12. Utr kreće autobus. Kad je ovo pisano? U 2016. je prekinulo autobus da dolazi. Posle izbora. Stigo je? Da. Svaka čast, dečko. Bravo. Da nije dečko, mi bi pocrcali za lep. Alal vera i novine, gleda. A ti radiš, bre, veliku stvar, čoveč. Da me ubaciš u kurir. Gleda. Nema se svih njega. Viš, ovamo ima pojedinci dobri savjetnici, ako ti trebaju savjetnici da ti pomognemo. Ima, a? Ima ovu Kristijan Mani, diplomate u pizdu. Jel da? Da. I prigovori, li? Pa si ono, je diplomatski centar, za sve i svašta. Filozofi. Filozofski. Političari. Oooo, uši otpadaju. Pa Vučić greši i ovi gore u Beogradu. Treba odavde da uzmu za savjetnici. Da im bude savjetnici. Da poprave demokratiju. Pa predložite. Svaki petak, ponedeljak i ponedeljak u materiju. Proterio se nam na milicu, ali ne može da dotera se. Ono što treba, ne može da dotera se. Najvažnije što nema prevoz, nema gde da kupi život na milicu, nema niče. Ne, ako rekam na raspodom se, ne goreš to, možeš ti, kaži, živit, živit, pa nema gdje da kutiš. Ko će mi pomagaš? Ne, to znam. Dobro.
bilo. Evo idem s njim malo kako živete.